Hodnici klinike za onkologiju Univerzitetskog kliničkog centra Niš uvek su puni. Broj obolelih od zloćudnih bolesti raste, kao i potreba za stručnjacima. Potrebno je zaposliti najmanje još 5 onkologa, kaže direktorka te klinike Ana Cvetanović. Iz prostog razloga, zato što nam je starostna struktura takva da će jedan broj onkologa otići u penziju u narednih nekoliko godina, a da bi neko postao onkolog potrebno mu je minimum 5 godina, znači toliko traje specijalizacija. E sad, onkologija je multidisciplinarna nauka, tako kad kažem za onkolozima, tu mislim na internističke onkologe, radijacijone onkologe, pa i sve one koje učestvuju, hirurge, radiologe koje učestvuju u dijagnostici i zbrinjavanju ovih pacijenata. Niška onkologija nedavno je dobila i 4. savremeni akcelerator, što je omogućilo da se dnevno ozrači dodatnih 40 do 45 osoba. Bukvalno je celog dana velika gužva, jer mi svakog dana imamo po 2 konzilijuma, imamo dnevnu bolnicu sa 70 do 80 terapija dnevno, imamo stacionar sa 30 terapija dnevno i dnevno se ozrači oko 150 pacijenata. Znači, to vam je jako puno pacijenata koji svakog dana prođe kroz kliniku za onkologiju. Cvetanović je kazala da se mnogi maligniteti u Srbiji sada leče po evropskim vodičima. Što se tiče lekova, svi pacijenti u Srbiji se apsolutno leče na isti način u svim tercijarnim ustanovama i poslednjih godina je jako puno novih lekova ušlo na listu za lečenje onkoloških pacijenata. Takva poslednja lista je izašla juna meseca 2022. godine sa puno inovativnih terapija. Sada očekujemo već i sledeću. Najučestaliji malignitet u našoj zemlji je karcinom dojke, od koga godišnje oboli 4500 žena, dok 1500 žena oboli od karcinoma grlića materice, kazala je direktorka Cvetanović.